Jovana, može kratko impresije, čestitke pre svega junak utakmice. Lepo je pobediti Nemice i biti na korak od baraža za svetsko prvenstvo. Kako nije, hvala na tom epitetu, ali junak utakmice su sve ove devojke, znači 90 minuta, kojih 90, 100 minuta besprekorne borbe, tako da evo od srca čestitam moje ekipi, stvarno 10 dana iza nas, težak period, imali smo i uspone i padove i lošu utakmicu protiv Izraela i povrede i koronu i sve, ali ipak protiv ovako renomiranog protivnika pobediti, šta da vam kažem, ono, srce mi je prepuno. Svaka čast devojkama, svaka čast stručnom štabu. Kako je to nositi tri Nemice na leđima i sačuvati loptu u svom posjedu? Pa ovo, imam već iskustva sa njima, tako da sam otprilike znala njihove slabe tačke, šta mogu, šta ne mogu. Hvala devojkama na asistencijama, ja sam srećom uspjela da iskoristim te šanse koje su mi stvorile, tako da to je to. Idemo dalje, svakako sljedeća utakmica u septembru protiv Portugala i dalje odlučujuće i dalje nam tu treba dobar rezultat da bi otišli u taj baraž, tako da nadamo se da će sad ove tribine biti još punije i da ćemo konačno dobiti podršku onakvu kakvu zaslužujemo, jer ipak pobijediti protiv evropskih, svjetskih, čega god, olimpijskih prvaka nije mala stvar. Hvala i čekaju te za kolo. Hvala ti puno. Selektore, dok devojke igraju pobjedničko kolo, vama čestitke na zaista fenomenalnoj partiji i na pobjedi protiv Nemice. Vaši utisci? Hvala vam puno. Rekao sam da su devojke sazrele da će nekome skinuti skalp, da ćemo napraviti nešto veliko. Evo danas su one stvarali jedan veliki rezultat, jednu veliku pobedu i ja bi od srca da im čestitam i njima i svom stručnom štabu. Odradili smo veliki posao, očekuje nas još Portugalija.
Mislim da su zaslužile taj baraž i mislim da ćemo u tom baražu biti jedni od glavnih favorita, jer ove devojke, ova divna bića, zaslužuju da idu na veliko takmičenje. Ova atmosfera takođe imponuje. Srbi su počeli i da prate i da vole ženski fudbal. Kako da ne? Evo, ja stvarno zahvaljujem svim portalima i vestima i novostima i svim ovim koji su objavili i počeli da prate ženski fudbal. Publika ova divna ovde danas je stvarno bilo eter u leđa i još jednom hvala i njima, bez njih isto ovo ne bi bilo to. Tu je dosta roditelja, ja sam rekao da devojke igraju pre svega za svoje porodice, za svoju zemlju, za svoj grb i mislim da su danas pokazali veličinu i pokazali kako se bori za dres. Hvala i čestitke još jednom. Hvala i vama. Samo onako malo. Ne znam, da se vidi. Violeta, sve čestitke, zaista fenomenalna atmosfera, pobjeda protiv Nemica i korak do baraža za svetsko prvenstvo. Da, nismo hteli da, hteli smo da iskoristimo ovu šansu danas i nekako od jutra kad smo ustali znali smo da je to taj dan i svi smo pričali da je to je taj dan, za ovo se borimo. I to nas je motivisalo i ja se nadam da smo danas i ovu publiku, a ja se nadam i Neni, ispisali jednu definitivnu istoriju. Neni danas stavim rođendan i igrali smo danas i za nju i za ceo ženski fudbal u Srbiji. Taj Novi Zeland je dodatni motiv jer svi znamo šta je bilo na Novom Zelandu 2015. Naravno, nekako nas sve to motiviše i morat ćemo da pitamo selektora muške reprezentacije za recept sa Portugalom, tako da jedva čekamo za sledeći meč. Hvala i čestitke još jednom. Hvala i vama. Hvala. Aj, kratko. Može. Čestitke i direktoru gospodinu Pavićeviću, zaista fenomenalna atmosfera i danas je bilo uživanje pratiti devojke protiv Nemica. Pa iskreno, evo, ovo je najveća pobjeda u istoriji naše reprezentacije. Možda, verujte mi, ovo će u svetu da odjekne, ovo se skoro nikad nije desilo, da neko iz trećeg šešira dobije neko ko je nosioc prvog šešira bio kad su bile na žrebu, tako je. Jedna od najjačih ekipe sveta, jedna među prvima u Evropi. Jednostavno, mi smo znali da možemo, nismo hteli mnogo da pričamo. Kad smo imali konferenciju na štampu, imali smo pitanje novinara da li je momenat, bit će možda pet razlike. Rekao, ne brinite vi, samo vi odradite svoje, mi ćemo svoje. Tako da, jednostavno, ova reprezentacija i ovaj ženski fudbal nije što je bio. Tolike su promjene smo napravili u tome, naravno uz ogromnu podršku i razumevanje Fudbalskog saveza i mene koji prednjačim u tome, koji faktički s jedne strane zastupam Fudbalski savez, s druge strane zastupam devojke, tako da sam ja u sendviču jednoj, meni je najteže oko toga, ali mogu da kažem da sam stvarno ponosan danas. Ovo je za ove tri godine najveća nagrada. Ali posao nije gotov. Ali sad je vreme slavlja i one znaju, mi imamo jedan ozbiljan sada plan i program treninga i svega do septembra. Nama je septembar sve i svja. Ali sa ovom pobedom nama protiv Portugala odgovara X, ali mi smo tri puta jači protiv Portugala. Mi smo sad bez tri igračice iz prvih 11 igrali ovu utakmicu i dobili Nemačku. Ne znam, jednostavno, ja sam njima rekao, ja ne mogu da se pomerim da mi ne odemo na svetsko prvenstvo. Ali sve je moguće.
6 pobjeda u nizu, dovoljan dokaz o ekspanziji ženskog fudbala u svakom smislu, i u takmičarskom, i u medijskom, i u svemu drugom. Apsolutno, pa 6 pobjeda, mi već i 5 nikad nisu bili u istoriji, 6 pobjeda u kvalifikacijama, i između je bila jedna prijateljska, to je 7 pobjeda, to nikad nije bilo, naravno, znači to je ekspanzija. Moram da pohvalim stručni štab koji radi vrhunski posao, to su devojke prepoznale, one im veruju. Znate, sad imamo igračice koje igraju u ozbiljnim klubovima i u početku je to bilo malo, nije bilo toliko poverenja koje su sad stekli i koliko je naš stručni štab detaljan. Tako da mislim da je ovo vrhunac toga i mislim da ćemo mi ovaj posao završiti. Hvala i čestitke. I samo da kažem za kraj, i danas je U19 reprezentacija pobedila 4-0 Crnu Goru, 3 pobjede u grupi i otišli smo u ovu bolju grupu gore, u elitnu grupu. Hvala vam. Ljudi, jeste vi svjesni to što bi uradili? Da li ste? Da li ste?